Zapalite u puncanj malo prije. Dobro crtali. Šta ti reka? U puncanj ste bili. Vidja, dobro crtali. Odličan. Sve ste imali. Vina, ti mu moraš neko više da osim kavena. Ajde. Zabaj to, zabaj. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sad imamo napad, ej. Neće ti imat kad, ja nema ni pomisli. Ej, jesu nam barem vode koju slavu sigurava. Nema slavi, ništa. Malo razmišljaj da bi